vidio što krenemo u sami video, šnitri moji, želim vas ovom prilikom pozvati na Reboot Online Games Week powered by A1, koji će trajati, koji počinje 23.11. i završava 29.11. što znači 7 dana. Uglavnom, bit će mnoštvo sadržaja, bit će mnoštvo streamova, najnovijih igara, bit će brda, ali brda giveaway-eva, bit će najveći regionalni youtuberi tamo i moja malenkost, razumijete me, znači to će grbit streamovi, to će, znači kidat će se sve. Uglavnom, dolje u opisu samog videa vam se nalazi link na koji kliknite, ali jedna važna stvar, a to je da je u potpunosti sudjelovanje besplatno, što znači možeš osvojiti svašta nešto, bit će PlayStation 5 unboxing, bit će, znači, ne, niste svjesni šta će sve bit, a uglavnom za one ljubitelje e-sporta, tu je A1 Adria Liga sa fondom od 18.000 eura, šnitri moji. Znači 18.000 eura. Zamisli to. Uglavnom, link ti je dolje u opisu samog videa, znači prvi link i pinat ću ti post, a sad idemo u video. Dobar i sunčan dan, što je, haha, joj, koliko dobrih planova danas imam šta ću raditi, ljudi, vi niste svjesni, ali prije nešto krene ovaj divan i sunčan dan, vi lajkite ovaj video jer sad kreće, gospodine, i bolje mu je, znači, on ne zna šta ja imam ispod ovog odjela, a znam, šnitri moji, da vi znate, tak da brzo štitete like, zaštitite taj subscribe i napišite dolje u komentaru hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce, a sad šnitri moji, idemo sa novom epizodom GTA 5. Dosta vas je šnitri moji podržalo epizodu Ironmana kada smo postali Ironman. Tako da ovog puta postajemo, mislim, ja jesam Ironman. Ali uglavnom, pisali ste u video da želite da provalimo u military, tako da danas se provalit ćemo u vojnu bazu. Tako da šnitri moji, lajkajte ovaj video. Take the power. Jesi spreman? Ajmo jedan. Idemo, bubnjevi. Ho, ho, ho! Šta je veće te jedan? Šta je bilo sad? Hoći svirat! Hoći svirat još! E, sad ti ga svirali, ti ga. Au. Tri boji u samoj, mislim da smo došli na pravi put u vojnu bazu. Ček da se sakrijemo da nas ne vide. Probat ćemo doći kao normalni čovjek. Ubušit ćemo se presvuć. Uglavnom, šta ćemo sad napraviti? Probat ćemo ući kao normalni čovjek. Ako se desi kakav problem, skinut ćemo odijelo. Kao Superman, Spiderman, razumijete me, neće ni biti dobro. Šta će se desiti ako prokoračimo? Policija? A ovo buraz, ne.
Ne! Policija, vidi, vidi, vidi! Brzo se mora presjeći! Brzo, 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 brzo! Ojme, majko moja mila! Sad ćete vi vidit! Ja sam htio mislim na pristojan način, sad sam htio preskočit rampu, ali vidim da vi imate nekih problema, legende moje. E, sad ću da vam sve uništim. Oje, lezi dolje vojsko, mrš! E, idemo dalje, idemo kad si dalje, dalje, moraš tu. Opa, zanimljivo, šapo. Kaki bek, joj, što oni rade, evo idem sad na. Ja sam full, oprostite mi, nisam tako mislio. Ma šta radi, šta se dereš, evo, na, bom, aj ti doma. Čekaj, pa imam ja druge moći, čekaj, čekaj, imam neke rasere, neke rukavice. Dobar dan, mogu ja ovo proć? Mogu, lagano, mislim, ostavljen mi prostor ovdje, znači, vidi kamioni. Au, koliko vojske ima, šta je ovo? Vidi ovo. Au. Vidi, vidi, vidi oružja. Gdje to, sve mi daj to, ma gdje to sve kac, evo. Oaj, čekaj, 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 kalaš. Ma, to radiš? Ma, sa tankom! Ala, ne, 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 tank, ne, ne. Vidi, tanka ne moš ubit. Ne moš tanka ubit, joj će diš. Au, šta se napravi, čekaj, daj mi druge moći. Te što se rasprše, pa česte legende moje, pa ja imam. Evo vam, na. Oaj. Dobro, koliko treba ovom tanku? Oaj, oće. Ala, šta se dešava? Lege... Jo, vidi čelo vojska napada me, beži! Kako da pobjegnem, vidi ove. Ma mrš! Ajmo dalje, ljudi, pa treba ovo sve razvalit, uništit! Mogu je neki vaš helikopter uzet nešto? Šta je ovo? Ovo je čitavo, to nije dobro. Nođe se nešto zapalilo. Čudim se zašto. Ja ušao u vojnu, pazi, štitri moji, ne znaš šta... Jao, vidi ovo helik... Gdje se može uzeti ovaj avion? Oni nešto rade, čekaj, mogu oni... Ovo se nije trebalo desit. Možda mogu ovoga... A ovog miga mogu uzeti, čekaj, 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 čekaj. Mig mag... Ja to mogu možda vozit? Ja bi mogu ovo vozit, a? To kažete vi ovo. E, to, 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 e, sad ste ga! Jo, ukroj sam njim vozilo! Kak se ovo vozi? Poginut ću! Brzo izlazi van! Dobre, dobre, dobre. O, bombardiraj me ljudi, nemojte ništa sudit, kad se ne zna. Ne znam, ne znam. Ne znam ja ovo, ali ja sad njeg sve pob... Mo, šta je ovo? Čekaj, e, sad ću vam lasere pustit. Nešte vi sa mnom. Ovo odmah da umre. Odmah ovo sve da pogine, znači da izginete se vi. Ma, hoće umret, ko ima problema? Oj, šta se s ovima dešava? Ovi lete. Jooo, vidite njih. Koji raketo me neko... Šta je ovo? Ne mogu ovog log... Čekaj da pozdravim ih gore. Oj, oj, ovo... Ljudi ne... Jo, ja gorim! Dosta je bilo, ljudi moji, vrijeme je za prave stvari. Ma gdje ćete, međe ti jedni sad na kacija. Gdje ćeš? Sad ću vidjeti. Ono, sad ću dobiti u tamo buri. Sve ću vas u... Sad ću sve uništit, sve ću vas uništit. Ma šta ti gledaš? Ajde, idi tamo jedi burani, brate. Evo ga, ovaj tu. Znači, sve ću vas. Ma, sve ću vas pošnita. Čekaj, gdje ste, gdje ste? Aj, tada sam nije sretan dan, ali meni. Oj, što... Ovo, meni, bože, puće mi sve. Gdje, ali imam ja nešto da ukradem nešto u ovoj vojsi. Ima ova nešto vojska. Uj, ja mislim da ja ovo mogu vozit. Ja ovo mogu vozit. Ovo ja mogu vozit. E, to? Uđem unutra. I ja ovo vozim kao. Dobro, kak se to vo... Jo, ma moga! Ma uništili mi, kak ću vozit kad... Ma bježi van, ovo će eksplodirat. Jo, izlazi van, kak će... Ovo je...
O jao, jao, šta se... O, ništa nije ostalo od njih. Ljudi moji, šta je ovo? Ma se... Meni... Jednostavno meni ništa, oni ne mogu, ja mogu sad ovo uništavati do sutra, znači doslovno. Ali ima nešto... ovi poginuli. O, dobro, šta će meni helikopter? Nemaju oni ništa... Imate vi nešto vrijedno ovdje da ja mogu nešto ukrasti, da ja mogu odnesti kući sebi? I ljubi neke rakete, evo se desi šta ovo? Da, eksplodiraju. Dobra, ajde, pucaj. Vraćam vas kući. Vraćam vas ja, znate di. Ajmo mi naći. Čekaj, ja sam mislio nešto tu ukrast. Aj, pukni me, ajde. Ajde, pogodi me. Bože, fulo si me. Pogodi me sa tim tankom, ajde. Ajde, pogodi me sa tankom. Bure, zada ti fulaš. I dalje fulaš. Evo ti sad na. Aj, oj, ljudi. Sve će poginu. Koja invazija se desila ovdje. Znači, bože, bože, šta se napravi ove, iz ove vojske. Ma gdje bećete izaći van? Dobro. Lupila me struja, nešto me lupilo. Ma gdje mrš vi? Idemo tamo. Idemo ih malo vozikat. Ja mislim da se i sad pobjeguje. Još samo malo i ja sam gore. Evo i već. E, staću iz ovog drva. Valjda me neće vidjeti. Ma kako ja nemam mira od ovih, ja moram pobjeći dalje. Letim ja šnitri moji, no nije mi dobro. Uglavnom, morat ću letit šnitri moji sve dok ih ne izgubim. A ja se nadam da ste vi uživali ovoj epizodi, jer ako jeste, nemojte zaboraviti ostaviti like, nemojte zaboraviti zašnitati subscribe i uključiti sve notifikacije, jer svaki dan izlazi video. Mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami, veliki, veliki pozdrav.